Za ovu pitu bit će potrebna 3 jajeta, 100 ml ulja i 100 ml jogurta, 400 g sitnog sira i 150 g feta sira. Pola kašičice soli, ali ako je sir neslan, stavite malo više. U sir stavite jednu kašičicu praška za pecivo. Zatim izmešajte 200 ml kisele vode ili obične vode sa 100 ml ulja. I tu dodajte jednu kašičicu praška za pecivo. Ukupno je potrebno 10 g praška za pecivo. Malo izmešajte. Zatim je potrebno pola kilograma kora za pitu tankih. Izmešamo vodu i ulje i s time samo malčice premažemo koru i presavimo. Stavite filet sira i umotajte tanku rolnicu. Ređete na pleh i tako sve do kraja. Možete samo ovako da pritiskate, ne morate čak i premazivati. Prekapite. Zamotane pitice premažite uljem i ostavite da odstoje 10 minuta dok se revna ne zagreva, a revnu uključite na 220 stepeni. Odozgo možete da pospete semenkama ako volite.